Da, imaš papira. Da, moram da imaš. Da, moram da imaš.
Demine ce vă luat un ou. Ne, samo da je danas glavni organizator Esko Mušija, on je glavni sudija i kaže ja ću, kad kažem da je gotova borba, gotova da se ne bi neko ljutio zbog sudije, zbog ljučije donešene odluke, on je kao organizator tu preuzeo odgovornost danas na sebe. Sa obe strane, sa obe strane ako želite to učiniti. Ja mislim da nas čuje, pošto je dobar ovaj razglas, dobro odlučenje, sve čisto, dobro, pa eto Majine, Majine, dođi ovamo, trebamo te sekundu. Ono Hrivski dolar! Hajde, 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 haj